Dobrodošli u našu novu epizodu. Danas ćemo da igramo igricu koja se zove Cuphead. Ona je napravljena po likovima iz starih crtača. Cijela igrica je ručno rađena. Izašla je krajem septembra ove godine, odnosno 2017. Sad možemo da počnemo sa igrom. Dobro. I da, sa nama je Vuk. Kao što vidite, ja sam u drugom svijetu. Ali preći ćemo na prvi, odigrat ćemo nekoliko nivoa, pa ćemo onda u drugi svijet. Pokušat ćemo da pređemo nekoliko nivoa iz drugog svijeta, nisam prešao 3 nivoa, što mnogo nerviram. Znači, pa sad da počnemo game. Ovo je neki malo teži nivo, ali dobro, može se. Nije baš težak, ali nije ni lak. Ako vi igrate ovu igricu, pišite nam u komentarima da bi mi htjeli da čujemo vaše iskustvo o igrici i dok ste stigli igricu. Mislim, ja bih to ne znam za jedno, ali dobro. Za kako vidite kako ovaj nivo, mislim, od ovoj igrici. O, mislim se da će skočiti. Malo teži nivo, nije lak, ali može se odigrati. Evo, kao što vidite, ja sam veoma brzo to prešao, imam jedan život. Ajde, odigrat ćemo još 2 nivoa u ovom svijetu. Vidimo koje smo ocene dobili. Ako niste znali, možete i ocene koje da dobijete. Vidite, dobili smo, ja mislim, 3 minus. Ne znam baš te ocene po slovima da... Ali pretpostavljaju da je trojka, mislim da je B4, a C3. A svakako idemo na nivo. Ćemo još jedan nivo, ne znam šta mi sad bilo. Dugo nisam igrao ovaj nivo, navikla sam na neke druge, malo teže. Dobro. Dobro, nema veze. Ne veze. Mogu ja ovo da odigram, da je problem, ali odigra sam prošle po crkom. Sve ćemo ovo Maricu uništio. Sve će ona bula, ne. A evo je to. Da. Još ne znam što vam nikoli vam u zemlji biće. A, to mi je malo glupo. Dobro, nije baš glupo, ali možda. Ali mogu i sa ovom, ovo je jača. Heja! Dobro. Kako je ovo dobro prošlo? Žudno je dobro prošlo. Pa ćemo posle se... Možda se sreće što te nam ovo nije vidio. Mama me ikada vidi. Ovo je čorava ovo. Ovo gleda kad je ispred mene. Ubije. Ubije. Ovdje sam pao. Ma, aj čao. Sad ovog. Ovdje je malo komarca. Komi. Da. Aj. Aj! Rugby! Kako zanimljiva osoba. Sa, ajde bre! Gdje je neko marak bre?
Dodge! Dodge, taci! Super! No pojedino jedno! Ja sam izašao! Živi zdrav! Dobro! Vidiš, živi zdrav! Ne! Dobro! Dobro, prestat ćemo, nije nešto mi ne ide. Ajde ovaj nivo, pa idemo neki tamo nivo ko zna koji. U drugi svijet malo. Da, idemo preko četića, pa... Ovdje ko će da gađa? Vi snimaju? To je četić, svetić i svet. Da. Vidim! Ovo je staramo da znači. Vidiš? Aj, dobro! Sveti u cvjetić! Možda će mu ubrat. Kako ne biraju ovdje? Okej! Stavi! Ha, pojedi me! Neće. Neće, možda mi je zobrat. Uveć bre, pa kada bre bre? Pa ispavljaju one maslačke. Evo ih maslačke. Jeeej. Ovo je baš sad bre. Da. Dobre, dobro je, dobro. Kako se da igraš? Pa igrao sam ga, veoma malo ti kažem. Nisam ga baš puno igrao. Jeeej. To je ono raketa. Nije to raketa, ne. To može samo kad letiš. Jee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 
É, just fácil, com esse mato não dá via. Pois não dá pets. Ótimo, não dá pets. Eu já tenho news. Pede pasta, né? Hey, just fácil. Чудо! Я гоню свет. Никола, ты возьмешь ой. Кое, черня? Да, тай, ты робишь. И про куда я кокошки. От кокошки. Что за кокошка? Мы донати. Zaraz nie wiem, że, czy Nika dał was lakniwo, ale to się mu poczyniło, nie on nie zgubił, znaczy... No to byłeś sigurny, ono kiedy i zgubił, ono kogoś zgubił, kogoś nie. Nie, nie, oj, też jak nie robił. Nie ma się zamknie. Oni mi jedno nivo, čak ni u onom prvom. To kad sam ja bio početnik, to je meni bilo teško čovjek. Evo, kao što vidite, pokipela je. Pokipela, pasipica. Naša, koliko je srce. Jedno srce. On se trese, bre. Zvuči kod da ima zvonice. Evo ispala, jo. Evo je beba. Bebac! Evo je granat! Ima elektropišto, ima li mali. Mnogo je nervira. Ima velika kokoška da je baš prodrmala, sad je baš besan. Besan i besan, ona se prodrmala ovdje. Ovaj! Ja bacam granat! Znači ja sam granat. Taj broj bebac me pobuču što je.
Ja, kod zmaja i zmaja. Ovo je neka moja. Najveći luk. Dobro, da. A sada si ti ispao. Ispao sam jer ti ne igraš. Ovo je noob potest. To je koji tester crno broje? To nije. Ajde, eksterica. Daj bre, to sam da otkočim. O, neću. Moraš mi ovo. A ovo ti. Oj. Da što je to se gledali? Ne znam. Checkpoint. Koji checkpoint? Kako se ti rekao? Kako sam checkpoint. Ali ovdje nema checkpointa. Kako se ne ukažem? Kako ti baš znaš nešto mnogo engleski? Jer to je stuber. To je za sve checkpoint. Znači nema pojma. Check. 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 Tu ima male varnice. Ženi strašno. Ubila je parada. Parada. Ovo je bilo ukratko o igrici Cuphead. Vidimo se u sljedećem epizodu. Ćao!